Dobro, ništa važno. Poboljšali smo nešto, bili smo i gori. Ali daleko od toga da smo fantastični. E, dakle, mi smo tu negde na toj nekoj prekretnici gde koraci nas mogu odvesti i na ovu i na onu stranu. Pa Srbija svakako da u okviru svojih mogućnosti daje sve od sebe da intenzivno isprati svetske trendove u zaštiti životne sredine. Idemo u korak sa Evropom koliko na to naše mogućnosti dozvoljavaju. Verujem da ima progresa i da će ga biti u budućnosti. Mislim da sve zajedno, onako kolektivno baš briga ljude i o ekologiji i o svemu. Mislim da su to prvo uverili građani Obrenovca, koji pre svega zimi mogu da vide efekte svega onoga što smo radili, jer sneg se zadržava i po mesec dana i potpuno je beo. To ranije nije bio slučaj. Ali ovako je drugačije, tako da.